Pozdrav dragi prijatelji, poštovane domaćice i domaćini. Dobrodošli na moj kanal i u moju kuhinju. Kao što znate, vi se nalazite na kanalu Kuhinja Valentina Mašković, gde ja pripremam za svoju porodicu od sveg srca i sve to delim sa vama. Danas ću pripremiti jedan neobičan hleb, verujte, a tom hlebu retko ko odoleva. To je jedan lisnati, uvijeni hleb, pa ostanite sa mnom na kanalu. Nije teško pripremiti, a verujte, oduševit ćete se i ukusom i izgledom. Da vidimo šta mi je potrebno za ovakav hleb. Ja imam ovako jednu čašu od 2 deci ili 200 ml mleka, 100 ml vode, treba mi malo ulja, 100 grama, malo šećera, soli, kvasca i brašna za početak. Prvo što ću staviti je obična voda, jedan paketić kvasca, jedna ovako mala kašičica šećera i par kašičice običnog brašna. To ćemo sve razmutriti i sačekati da malo kvasac nadođe ili se aktivira. Evo, kao što vidite, kvasac je nadošao ili aktivirao se. Dodat ću 200 ml mleka. Ako želite da bude malo brže, dodajte toplo mleko. Dodat ću jedno 100 ml ulja, nekoliko crpki brašna. Brašno dodajete po potrebi, da biste zamesili jedno testo srednje čvrstine, i dodat ćemo 2 kašičice soli. Ja ću krenuti ovako prvo varjačom, a onda postepeno dodavati brašno i mesiti je rukom dok ne dobijem testo, kao što rekoh, srednje čvrstine. Zamešano testo izradite dobro na pobrašnjenoj površini. Evo ovako, sve dotle dok se testo ne lepi na površinu stola. Vidite kako ono izgleda, to je neka srednja čvrstina testa. Napravit ćete ga ovako, jednu loptu ili juvku. Posudu gde ste mesili testo malo pouljajte. Pouljajte i testo. Pokrijte ili zavijte nekim najlonom ili jednostavno stavite u kesu i sačekajte da se količina testa udvostruči ili da naraste. Dok čekamo testo da naraste, pripremit ćemo jedan premaz za ovaj hleba. Treba mi ovako 150 grama putera ili margarina. Stavit ću u jednu posudu. Treba mi ovako, kao što vidite, nekoliko čena, zavisno od ukusa koliko volite, ali ovo je jedan izuzetno aromatičan hleb. Treba mi beo luka i treba mi peršuna. Peršun što je moguće sitnije narežite. Nakon što sam narezala peršun, uzet ćete puter ili margarin i prvo ga ovako malo smekšajte viljuškom. Onda mu dodajte peršun. A zatim ćemo dodati ovako istisnut kroz presu beo luk. Onda ćete uzeti kašiku, jer njome je lakše sjediniti sve ove sastojke.
i lepo sjedinite da biste kasnije i ovako smekšete puter ili margarin da biste ga kasnije lakše naneli na površinu testa. Kao što vidite, testo se udvostručilo i može se početi raditi sa njim. Ja ću uzeti malo ulja i na puljenoj površini izručit ću testo. Testo malo ovako sakupite i podelite ga na pola. Bez nekog premesivanja i diranja mnogo testa. Razvucite testo pravugono. Ide oko 30 cm dužina. Jednu polovinu ovog premaza nanećete na razvučenoj kori od testa. Nakon što smo razvukli, gledajte da to lepo urolate, da ne pravite velike preklope, nego da to ide ovako tanje, da ima što više zavijutka. Evo ovako. Ispravite slobodno krajeve. Treba će vam ovako kalup ili možete u nekoj dubljoj posudi, nekom dubljem pleku staviti oba dva, a ja ću staviti svaki zasebno. I šta ćete sad uraditi? Pustit ćete nož, ili ja ću koristiti ovu špaklu, i izrezat ćete, ali ovdje ostavite otprilike 1,5 cm do 2. Šta ćete sad uraditi? Zavidjet ćete tako da vam gore bude ovaj kraj koji ima fila u sebi. Znači da to bude ovako. Vidite. Ovako zavijeno, vidite kako ono lepo izgleda. Prebacit ćete u pleh, tako što će opet ovaj kraj da vam bude gore. Te slobodno ispravite da to bude ovako. Vidite kako to izgleda. Tako ćete uraditi i sa drugim testom i ostavit ćete normalno da nadođe. Jedno i drugo. Ovako vidite kako je to lepo naraslo. Treba, znači, 2/3 posude da vam nadođe testo. I onda lagano možete jednim celim jajetom ili žumanctom i uz dodatak 1 do 2 kašike mleka. Premažite lagano ovaj hleb. Uključite rernu da se zagreje na 180 stepeni i peći ćete otprilike jedno 20 minuta. U stvari možete i pratiti ako uhvati koricu odozgo i potamni, da vam ne bi izgoreo, onda možete i ranije da ga pokrijete, a sve zavisi od vaše rerne i od debljine samog hleba, koliko će se peći, ali ne više od pola sata. Ja mislim da će biti sasvim dovoljno da se ovakav jedan hleb ispeče. Pa ćemo vidjeti kako izgleda.
Ja ne znam stvarno ko može odoleti ovakvom hlebu, jednom mekanom, lisnatom, uvijenom. Pogledajte kako to izgleda predivno. A još miris, to ne mogu da vam opišem. To morate sami probati, pa tek onda da vidite. Pogledajte, uglavnom se ovaj hleb služi topao, ne služi se hladan, po meni barem. Evo vidite, po mome ovaj hleb ne biste trebali rezati, možete ga rezati ali tek kad se bude ohladio. Ovako možete odlomiti ovaj hleb. Pogledajte kako je to. Vidite kako to miriše lepo i kako je to, pogledajte, mekano, šupljikasto, lisnato. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept i da ćete pokušati da napravite najukusniji i najljepši hleb, verujte mi na reč. Sve dok ne probate normalno. Vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom, a do tada pozdrav iz moje kuhinje svima koji prate moj kanal i jedno veliko ćao prijatelji.